A mi pričamo na izvestan način o Jugoslaviji u nastavku emisije za Beograd i pričamo o formatima za decu koje su jugoslovenska i srpska deca slušala, gledala i mnogi ljudi i danas šire ovu misiju. A vidjet ćete o čemu je reč. Minja Subota, kao autor i voditelj, uz razumevanje i podršku redakcije za decu i mlade televizije Novi Sad i urednika pesnika Miroslava Nastasijevića, pokrenuo je 1980. godine seriju Muzički tobogan. Koristeći iskustva iz revijalnih televizijskih programa i iskustva kao kompozitor u radu sa decom, pokušao je da stvori ne samo muzičko-takmičarski program, već da objedini svet muzike, igre i poezije i pokloni najmlađima popularan, zabavno-edukativni program. U kompozitoru, dirigentu i muzičkom uredniku Jovanu Joci Adamovu pronašao je izuzetnog saradnika, sjajnog umetnika, sa kojim je do danas realizovao i pokrenuo stotine programa za najmlađe. Muzički tobogan je pomogao deci da upoznaju naše najistaknutije pesnike i uz poznate kompozitore stvore preko 200 pesama koje su interpretirali naši najpopularniji vokalni solisti. Zdravko Čolić, Oliver Dragojević, velika mala deca imaju veliko srce, a male, male želje, a tihe, tihe snove. Đorđe Balašević, ne znam šta će s ovom glavom, ludom glavom, bolje da vam ne pričam o tom. Bajaga i mnogi drugi. U nevelji sedam dana, uoptavio sam nota. Veliki je broj onih koji su svoje prve korake u svet umetnosti napravili u muzičkom toboganu. Tanja Banjanin nastupila je kao imitator Tereze Kesovije. Stare ljubavi, što ih je znao svijet. Sestre Kovač pevale su pesmu Šta imam svoje, koje je komponovao njihov otac Kornelije Kovač. Svoje prve korake u muzičkom toboganu napravila je i Nataša Bekvalac. Deca traže da ih voliš, deca traže da ih shvatiš, deca vole da ih moliš, da se smeješ i kad patiš, deca traže da ih voliš. Tu su i Leontina, Svetlana Slavković, Teodora Bojović i mnogi drugi. Da, ovo je delić samo filma koji je posvećen radu u Minji Suboti koji je sa nama u studiju emisije za Beograd i sa nama je Predrag Vuković Peđolino, kadar naše televizije, kako to volimo da kažemo. I ovo su ljudi koji su zaslužni za ostvarenje mnogih snova nekadašnje dece i današnje dece. Dobrodošli. Pa, lepo je što ste nas pozvali. E sada kada gledamo, evo Minja, ovaj uvod u našu priču i jubilej vašeg rada i delić dokumentarnog filma o vašem angažovanju kada su u pitanju najmlađi, vidimo brojna lica današnje muzike. Kako ste vi uopšte zakoračili u svet tog dodira sa klincima, odnosno vaša profesija potpuno drugačija, dakle ljubav muzika, ali kako je krenula saradnja sa decom? Pa u stvari krenula je, zahvaljujući saradnji sa tada mladim, svi smo bili mladi pesnicima, sa Ljubavom Ršumović, bio je Dobrica Erić, tada u punoj snazi Dragan Lukić, Pero Zubac i tako dalje. Dakle, mi se okupljali upravo oko današnjeg Dečije kulturnog centra, a tadašnjeg Doma Pionir.
pa i Pežolina, ja smo sad tamo u upravnom odboru. Dakle, krug se zatvara, jel te? Vraćamo se na mesto. Da. I, ali do tada sam ja radio na Beogradskoj televiziji najveće programe zabavne, revijalne. Možda su od glave do pete, kao što su bile igre bez granica i tako dalje. Ali čitav taj period već ranije, od 70. godina, mi smo imali jako lepe programe. Dom pionira, Dragan Laković je bio tu, Komponovaca, Korać. Okupljali smo se u stvari, sve počelo s onim Slovo na slovo, koji je Beli Ilić napisao jednu osnovu u stvari te dečije muzike, u stvari divnih stihova obučenih u ruho popularne muzike. Da. I onda smo tamo, eto tako je krenulo i shvatili smo u stvari da to što tamo radimo, da ima jednu veliku vrednost. Bili smo mladi, naravno nismo bili ni u braku, nisi imali decu, ali su deca, ona ponesu, pesme koje smo komponovali, smo jedan put čuli da se pevaju u školama. I onda smo stvari videli da to mnogo vredi i da stvaraš sa ovako puno volje, entuzijazma i da paziš šta pišeš i da budeš uvek na oprezu da to što stvaraš, da li će to deca prihvatiti. Imali smo sreće, tako da je tako to krenulo. A Tobogan je naravno isto bio plod u stvari tog velikog rada u revijalnim programima. Televizija Beograd koja imala odlične programe. I onda sam ja rekao, pa moraju i deca da imaju jedan program koji će biti revijalnog karaktera, koji će biti svet muzike, poezije, igre, pesme i muzički takmiči. Tako smo stvorili. Dakle, trebalo je imati iskustva i okupiti jednu dobru ekipu. Imao sam sreće, tu novosadska ekipa je bila jako dobra i tu je bio i oca Adamov. Da, čuveni oca. Čuveni oca koji je dan danas jedan veliki mag muzike u Novom Sadu. Da. I nedostaju nam sad tu u studiju još neki ljudi koji su se brinuli o najmlađima. Nekom drugom prilikom će oni biti tu. Svakako Manda je imao veliki udeo u stvaranju dečije mašte. Bio je u emisiji za Beograd nekoliko puta. A vi, Peđa, ste nekako uhvatili taj poslednji talas ovakvih emisija. I tada je Studio B bio. I onda nakon toga nastaje Zatišje. Kako vi vidite taj moment? Neko je odlučio da više nije dobro da postoje ti dečiji junaci. Znači, dobro, kratko, jasno. Da, prosto neko odlučio tako. Minje je imao tu sreću, dok je on radio taj dečiji program. Pazi, najveći pisci su pisali, najveći muzičari, kompozitori su, njima je bila čast da rade te dečije emisije. 90-ih se to malo razlomilo. Ali sam imao, recimo, drugu misiju. Sad vidim da Minja ima misiju, pronašao si talente, je od Tanje Banjanin do to, ali recimo iz mog Teenage TV-a koji sam ja, nisam ga uređivao, samo sam ga odobrio, ništa drugo. Izašla je recimo Nataša Miljković, pa ovaj... Mašan Lekić, pa Ivonja Fali. Tako da izašli su masa tih televizijskih sada faca, ali tada dece koji su... I pokušao je Studio B ponovo da napravi taj format, ali nešto nije bilo. Zato što nisam bio tamo. I nije čini se bilo tog novinarskog žara koji su ti klinci imali. Ja sticam okolnosti i znam, ali bili su vrlo angažovani. Ne, drugo je sad. Ja pravim sad emisije za decu. Ali sad se nešto setio sam se Minja, one tvoje priče. Kad su, da li su Šveđani bili, nisu mogli da veruju koliko to košta. Kad su videli produkciju. To je odlična paralela kako ja, recimo, danas, ja stvarno imam ovde podršku na televiziji, naša neverovatnu podršku, ali 90-ih sam radio sam, znači nije bio podrška. A sad poslušajte... Znate, bila uvek razmena. Imaju velike kuća, tad su bile velike, RTS,
Šta znači razmena? U kom smislu? Razmena program. Primjer, Nemci su dolazili i Šveđani da vide da li mi uzeli neki program, a nama dali njihov. Dakle, pametno se radilo. I to su bili ovi iz dečije redakcije švedske, nemačke. I oni su pregledali, uzeli su lutka serije, divne, što radio Miroslav Nastasijević, fantastične. Dan danas se pamte ti likovi iz tih serija. Radili se velike stvari. I oni su došli i gledali, pogledali su i Toboga. To vreme. I ništa. I ono kako su sedeli i pričali, a kako vam se dopao Tobogan? Kaže, ne, to je stvarno sjajno. Kaže, a pa ako vam interesuje, mi vam... Možete da uzmete. Da uzmete to, evo vam i radite kako je to neka licenca. Evo, mi vam, ja kako vam to radite, možda nam pomognemo. Kaže, ne, to... To je jako skupo za nas. Mi to kaže, zamislite, nemačka produkcija, švedska, kaže, ne, to mi ne možemo. Mi se prosto divimo vama. Pa je kao, kako je to misle skupo? A nemojte, kaže, to veliki orkestar tu svira, to je studio pun deca. Kaže, otkud vama deca uopšte? Kaže, kako? Pa i škole. Platimo ih. Ne, pa i škole. Kaže, pa kako su mogli to doći? Zašto? Koji je pustio? Kaže, oni nisu osigurani tu. Mora specijalno odobrenje. A ko je pripremio tu decu? Pa rekao nastavnice, pa kako su smenili, to nije njihova obaveza. Mora pedagog, mora psiholog. Jer ne, pa nije njihova obaveza. Eto prednosti našeg sistema. Eto naše entuzijazme. Sad vidite, danas, sad ovih dana treba naši prosvetni radnici dobiju dodatak. Znate, ono, kao da im, ipak da im se učini. A mi smo našu decu prepustili njima. Pazite, to je jedna, ja uvek kažem, armija fakultetski obrazovani ljudi koji se brinu o naše deci. I to je taj sistem koji funkcioniše, verovatno jedini, koji besprekorno funkcioniše. A evo vidite, i tu mi još uvek smo prepustili, to je tema koju treba raspraviti sljedeći mjesec, mi smo još uvek neke aktivnosti van školske koje bi trebalo da budu u prvom planu, ne samo škola, van školske aktivnosti, da treba da budu nastavnici drugi, plaćeni da rade za djecu. Mi to još uvek držimo kao entuzijasti koji hoće popodne da odu s desom, da naprave dramsku sekciju neku. Znate, pazite, to nije sistem. To nije sistem. U inostranstvu, na primjer, imate plaćene, a najbolje pedagoge. Dakle, položili su najviše ispite i oni u stvari ne rade sa đacima učionici. Imaju svoj kabinet. Loš đak kome ne ide književnost, kome ne ide fizika, nešto. Dođi da razgovara i to radi sa njim. 45 minuta radi tri puta nedeljno sa njim. Znate, znači daju deci šansu da ih podignu, da ih pokrenu. To košta. Pa naravno da košta. Ali to je malo koliko... Ali je to ulaganje. Ali to je malo. Šta se dešavalo tokom svih tih godina? Kažete, Peđa, niste imali podršku, borili ste se. Minja nije radio muzički Tobogan. Ako se ne varam, bio je jedan pokušaj povratka. Bio je, da, dve sezone smo radili i to bio izvanredno. I šta je rečeno, nema se para? Pa nema se više para. Je to zaista toliko skupo? Pa, slušajte, ma kako? U odnosu na druge sad programe koje gledamo i show programe. Čekajte, ove ali je stvarno pitanje uopšte stava društva prema tome. Mislim, uopšte nikada ni, za dobre stvari, nikada nisu bili u pitanju, nije u pitanju bio novac. Da. A, slušajte, ono, mi treba da budemo vrlo jasni. Mi smo jedna siromašna država, ali jedino bogatstvo su nam deca. E, ako u njih ne uložimo, onda... Da, šta ćemo onda? Veruj, to nam je jedino i najveće bogatstvo. Generacije koje rastu. Kako su, Peđa, vaše iskustva i vaše negde rešenje? Evo sad u okviru Dečijeg kulturnog centra, izvinite, Beograda, ste obojica angažovani. Pa tu je, ja mislim sada, ali stvarno, zaista to mislim, veliki je povratak Dečije kulture. Mislim, ja ga zovem još uvijek Dom pionira. Dom pionira, da. Jel' tako? Tu je Minja. Dobar mladi direktor, pun energije. Hvala je genija. Da, da, da. I tu je iznad svega naša... Donka. Donka Špiček, da. Koja isto ima toliku energiju. I tu ja već osjećam da je to... Ne onaj stari Dom pionira, mislim, nego prosto jedan novi centar iz koga će se možda sutra izroditi neki Minja, ne znam, Peđolino ili tako. Ja bih to voleo. Sad,
osjećam ja i podršku. Sad postoji tu i podrška, pogotovo grada Beograda. Dobro, pojavljuje se veliko razumevanje. Da, sada imate, Peđa, dakle, zajedno ćete biti u okviru novogodišnjih dana na Beogradskom sajmu i sa decom ćete se družiti. Tako je. To je nešto novo. Po meni je to vrlo hrabar pokušaj i Doma pionira i grada Beograda. Ali, znaš, kad ti znaš da 6 dana imaš mesto gde deca mogu da dođu i da se dobro provedu, onda je to zaista jedna metropola. Mislim, to je već jedan grad koji je ozbiljan. Ranije toga nije bilo, jel? Ne, on je, sada, taj Dečiji kulturni centar je godinama se uspevao da održi, da. Iako sredstava nikad nije bilo dovoljno. Sada se desilo još nešto, pazite, mora da ima i uslovi neki. Sad su promenjeni prozori, nabavljena novo zvuče. Jeste, sanirane su. Slušte, od jedan put je to s jedne strane. Pazite, dajmo deci komfor neki. Skoro da je pao zid jedan, ceo, ka televiziju. Da, da, da. E, i šta se dešava? U tom domu, u Dečijem kulturnom centru su mnoge aktivnosti, sekcije koje rade, radionice dečije. Onda, od jedan put je on stvarno postao centar obeležavanja nekih važnih stvari. Primjer, Radost Evrope također u okviru odbor je tu. Onda pogledam, na primjer, Dan prava deteta, pa se napravi posebna priredba. Pa onda za decu koja su hendikepirana imamo priredbe. Imamo dane. Tako da je to dobilo jedan zamah, vrlo pozitivan i ohrabrujuće dele. Naravno, nešto deluje poražavajuće, a to je recimo Pionirski grad. Ovo je, mislim... Evo, sada su ga sredili. Pionirski grad. Sada je, da, sada je... Ali tu će trebati još koja godina. Da, treba će tu još godina. Da, to je sala divna koja mora da se opremi. To je sve zapušteno. Ti si tamo snimao? A? Ja sam bio kad si snimao. Tobogan. Da, da. Tako da ne. Tu smo mi ušli u tu salu i snimali Tobogan. Jeste, odlična sala. Ali evo sada dok pričate, dakle, Dečiji kulturni centar, s druge strane, aktivnost je možda čak i bolja od televizije. Kako da kažem, lepo je gledati na televiziji, ali je još lepše kada se ta deca susretnu u okviru Dečijeg kulturnog centra, uživo sa vama pričaju, imaju mogućnost. Tu bi televizija imala šta da snimi, verujte. Samo da stave 2 kamere iz komšiluka, oni bi mogli masu toga da snime, montiraju. Da se dogovorimo, Peđa. Evo. Može, mi smo založili... Da pitamo za resurse i da napravimo još neku emisiju. Ozbiljno. Mi smo založili naše imena, umeće, pogotovo Minja. Ja mu se divim, stvarno. Ali stvarno. Založili smo sve da to, taj Dečiji kulturni centar bude zaista jedan onako centralno mesto. Pokretač. I ja sam sad trenutno, ja radim i u marketingu Srbija voza, to je sad novo preduzeće, pa ću gledati da, pošto je moj posao da angažujem onaj voz romantika i tako da... Poplave da ti... Ne, voz romantika. Pokušat ću da ga doveze malo do sajma, da i deca imaju i taj neki osjećaj. Da, istorijski. To košta, ali on će da se potrudi. Pa ne, ali vidiš, mi stvarno smo uložili dosta toga. Ako da nije. Ja, recimo, u svakoj emisiji imam šta se dešava u Dečijem kulturnom centru, šta se dešava. Oni meni pošalju onda, a to se širi kao koncentrični krugovi, jer onda oni meni pošalju... Sve se širi kad čovjek radi i ulaže, da. Neku decu ili pedagoge iz ne znam odakle, koji kontaktiraju Dečiji kulturni centar. Tako da... Sad je pokušaj, vidite, sad je pokušaj da se napravi Beogradsko proleće. Da se vrati, budu... Pod proleće u Beogradu, u Sloganom. Da se uradi kako treba do toj sali, da se napravi divna scenografija. Isto u Dečiji kulturnom centru. A da bude Dečije Beogradsko proleće. Da, licenca je dobijena, praktično i potvrđena i otkupljena. I Leontina je tu jako angažovana, da negde ne zaboravimo. Ali da vidimo... O njoj posebno hoćemo. O njoj ćemo posebno. Ali da pogledamo kako Peđa to radi na našoj televiziji i u okviru emisije svoje. Gde ste vi tako obukle? U butiku Kotex. Opet? Da.
Dobro, jer izlazite li iz tog butika Kotex ikada? Izlazimo. I gde ste sad krenule? Pa... Krenule ste da se zabavljate, jel? Ne, da se šetamo tako. Ovo je za šetnje, jel? Da, može. E, više, šetajte, a ja ću da najavim sledećih 50 minuta dobre zabave, jer u gostima su nam genijalci. Baletski studio Adagio, ajmo jedno, jeee! E, nije samo to, tu nam je i turbomašina Top Gym, jeee! Nije samo to. Nego tu nam je i buduća velika zvezda, Dunja Radosavljević, ajmo jedno, yeah! E, pa ako ste mislili da je to, to nije. Tu su nam i specijalni gosti iz Indije, pozorište, dobra veštica, prijatelji dece Indije, bravo, jedno, yeah! Hoći idem negde da vežbam, zar ne vidite koliko sam se ugojio? Jaj, znaš gde bi mogo da smršam? Gde bi ja mogo da smršam i da vežbam? U Top Gymu. Top Gymu? Da to nije možda u Šimanovcima, a? Da, jeste. Idi odmah. Odmah da idem u Šimanovce? E, pa čekaj, ide, hoćete me povedete? Naravno. A mi ćemo sad da vidimo kako vežbaju najmlađi u Top Gymu. Ajmo jedno, jej! Priču o dečjim programima u studiju emisije za Beograd. Peđa, pričaju kolege ovde po televiziji, s obzirom da subotom ne radimo emisiju za Beograd, ali da bude po 200, 300, 300 dece, da se preslače po kancelarijama, da je to opšta graja ovde. Hvala Bogu, tako smo nekako napravili i slobodno se javljaju. Znaš, ali iz cele, čak sam imao iz Crne Gore da dođu, mislim, svako selo, svaki grad vredi obići. Mislim, ja tek sad vidim koliko bogatstva imamo. A ne znam, ti verovatno, Minja, znaš, dosta dobrih pedagoga radi. Znači, selo više nije selo, jel? Tamo su deca, imaju internet, rade svašta, znaju svašta. I obavešteni su preko televizije, stotine kanala. Da, mogu da dođu. Internet, sve. Drugo, ja dosta gajim i folklor i te narodne običaje, mislim i to je. I evo sad napravili smo i dogovor, emisija će ići i dole na Kosovo za našu decu, tako da će imati poseban segment da i oni dođu. Borimo se, eto, šta ti kažeš? Da, da. Kako ćete sve koncipirati za novogodišnje dane? Eto, čuli smo danas to lepo saopštenje. Danas je bila konferencija za štampu, pa sam evo ja baš vam donio da kažemo deci, da znaju... Da se pripreme, da unapred pitaju. Evo, ovo je na kraju dogovor ovako. Prvi put će se programi za decu novogodišnji, mislim, decembarski, odvijati u Sajamskoj hali broj 2. Znači, da ne bi bili na Trgu Republike, ali zna biti loše vreme, hladno je. Da. Da je ovako toplo kao danas, mislim. Da, da. Bilo bi se davno zabavili. E, ovako vidite. I on će biti od 18. do 30. decembra. Znači, jedan vrsto ovako veliki period. Radnim danom će od 11.15 biti predstave za decu. Znači, na toj bini. I tu će organizovano dolaziti Beogradski vrtić. Dakle, eto, da se iskoriste te predstave i to što je pripremljeno, znači mnogi vrtići će proći, doveše njih tu. A posle podne od 18 je za porodice, decu koji posećuju sajam i tu će biti muzičko-scenski program. Dakle, tu će biti onaj program sa gostima i svaki put će biti domaćin. Jednom će biti Peđolino, jednom će biti Manda. Dakle, domaćini su Peđolino, Manda, Leontina, Boda i ja.
Divno. Znači, mi ćemo se smenjivati u to vreme. A vidite, vikendom su tri programa dnevno i u 12, u 15 i 18 čas. Znači, pokriven je ceo dan vikendom i to će biti muzičko-scenski program. A evo što kaže Peđelino, i gostovaće iz Srbije, folklori, deči, horovi, plesne grupe. Tako, bit će vrlo interesantno. Dakle, pruža se i njima šansa da u te praznične dane dođu. Da, obavještavat ćemo i mi ovdje kroz emisiju za Beograd, svakako. I još samo kratko za kraj razgovora, pre nego što čujemo najnovije vesti. Pitanje za obojicu. Tri najvažnije stvari kojima su vas deca naučila? Izvolite. Prvo kažite. Teško pitanje. Teško tri. Mene su deca naučila prva stvar, strpljenje. Druga stvar, ljubav. Bez ljubavi ti stvarno ne možeš prema svom poslu normalno. I treća stvar, naučili su me da je život toliko lep, ono, protočan i da se ne vredi nervirati oko nekih drugih stvari kada, evo, tu su ovaj... Ima ona čuvena izreka, zašto se uvek deca kad se posvađaju, zašto se onda odmah i pomire? Nemaju mržnju. Bravo, da, i nemaju taj... Deca ne posjeduju mržnju. Ego pamćenja i svega. Da, dakle, tri sjajne stvari. A Minja? Pa, ja sam naučio prvo jednu vrlo važnu stvar. Kad su od dece, dakle, odrastale su generacije uz ono što smo mi stvarali i mislim, niko takvu zahvalnost ne može da pokaže kao što mogu oni koji su odrasli uz vas. Dakle, i onda vidite da sve što ste njima poklonili i sve što ste uradili sa tako mnogo želje da im poklonite najbolje, da se to tako vraća da... da prosto vi tad postajete jako srećen čovjek. Dakle, to samo mogu da vam učine ti koji su odrasli uz vas. Mi smo srećni ljudi. To je jedna stvar, još dve stvari. Još dve stvari, Minja. Pa, dve stvari je da ulaganje u decu, dakle, malo ulaganje daje ogromne rezultate. I nešto što još treba reći, deca brzo odrastu. Dakle, potrudimo se da im odrastanje učinimo srećnim, lepšim. Da pamte to detinjstvo kao srećne dane detinjstva. Naravno, danas to nije tako lako. Ali Peđelino i ja ne odustajemo. Ne odustajemo. To nam je jedino. Evo i sad je televizija Novi Sad. Zgovarali smo i oca me pozvao na razgovor. Oni bi želi da nastave toboga. Pa to su sad ekskluzivne divne vesti. Onda je oca, na primjer, koji je napisao desetine fantastičnih dečjih pesama, koji su deca opeva od meni sad pre jedno 10-15 dana. Daj da se dogovorimo, nedeljom dolazi na ovaj sad da mi snimiš bar 20 tih pesama. Ti da snimiš, da to slušaju deca. Dolazim, bre, i oca. 20 pesama, kaže, 25. Ne pitam. Tako da... Pazite, to su neke divne stvari i to sam ja sam srećen. A ima još jedna stvar, ali to ne bi baš rekao. Juče mi kaže supruga od pokojnog Dragana Radulovića, koji je veliki Draganč. I baš je bila neka, Leontina bi nešto u Tivtu. Pitan kako je to prošlo, šta je bilo pre u subotu. Ma, dobro je prošlo, kaže. A ona mi kaže, znaš, ti znaš da je moj suprug Dragan govorio, lako ću s decom, ali teško s roditeljima. Tako je. Hvala vam puno. Hvala na tom zaraznom entuzijazmu i na dobrom raspoloženju i energiji kojom ste nam ulepšali današnje. Hvala što vi vršite pozitivnu propagandu. Kako ne, moramo. Hvala još jednom. Peđelino, gledamo se u subotu. Tako je.